Generalni sponzor emisije Femisan A. Svaka žena treba da zna. Gledate Mirotvorce. Danas se nalazimo u Nišu, na čuvenom Pantelejskom vašaru. A zbog čega smo došli? Došli smo sa namerom da pomirimo muža i ženu. A da li ćemo uspeti na dan Svetog Panteleja? Sve moguće. Ja sam vaš mirotvorac, Goran Stojićević. Gorane, dobar dan. Ja sam Vladimir Sađak, zvani Vladica, iz Niša. Redovno gledam vašu emisiju, vidim mnogima ste pomogli. Nadam se da ste i meni. Pozivam vas da dođete u Niš, da nekako izmirite mene i moju suprugu Leposavu i mog sina Vladicu, najstarijeg. Eto, šta da vam kažem, baš sam u velikom problemu i psihičkom i fizičkom i bio bih vam zahvalan to. Da me izmirite, eto. Dobrodošli u Niš, očekujem vaš poziv i vaš dolazak. Hvala. Pozvao me čovek koji se zove Vladimir Sađak. Vladimir Sađak je iz Niša, delovao mi je kao vrlo interesantna osoba i krenuo sam sa ekipom za Niš da vidim šta je zapravo problem njegov. Vladimire, dobar dan. Evo, u Nišu smo. Vi živite ovde i ste rođeni u Nišu. Dobro došli mi. Hvala, bolje vas našao. Da. Ste rođeni u Nišu? Ja sam rođen u Nišu, a inače sam iz porodice putujućih zabavnih radnji Luna Parka. Time se bavite? Time se bave moje sve tradicije s kolenom na kolena. Mi smo putujući zabavljači po vašarima, sajmovima, celoj bivšoj Jugoslaviji, tadašnjoj i sada i tako. I kako se živi? Nekad je bilo dobro, sad je slabije. U odnosu na druge delatnosti još uvek se nije dobro. Se isplati to? Pa isplati se, eto, idemo tako od vašara na vašar. Svugde jedino suzilo nam se tržište. Ne idemo više u Bosnu, u Sloveniju, u Hrvatsku, a ranije smo išli tako. Vladimirova porodica je porodica zabavljača. Vrlo interesantno zanimanje. Cela porodica je konstantno boravila na vašarima. Uvek mi je interesovalo u stvari Luna Park, uopšte ti ljudi koji rade na vašaru. Gde spavate vi uopšte? Malo smo se modernizovali u kamp prikulicama i tako. Eto, imate kuća putujuća. I tako u tim ima, kućama putujuća. Da, kuća putujuća, ima. Da. Oženjeni ste? Da. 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 A što ste zastali kad sam vas pitali? Da. Pa, jel tu leži problem? Tu leži problem, tu leži... Ajde, sada mi ispričate. Imate suprugu, da. Koliko deci imate? Petoro iz dva braka. O, nek su živi zdravi. Petoro. Koliko imate sa ovom sadašnjom suprugom? Dvoje. Sa prvom imam troje, to su, da kažem, odrasla. Sin mi je 82. godište, Vladica, najstariji. Imam Stefani 88. Dragana je 89. A sa Leposavom, ovom sadašnjom, imam sina od 16 godina, Vladimira, Vladimir junior. I on se zove Vladimir. Isto. A vi ste malo te ne svoj deci dali ime vaša. Svi. Da vam kažem pošteno, da, pošto ću vam reći, i imam Anđelu,
14 godina. Isto. A ovo što sam teo da vam kažem, u ono vreme, recimo, moja porodica je bila jedna od najjačih sa Luna Parkom i sve, i ja sa motorima Zidu smo baš bili ono popularni. Tako da ovi svi moji drugari i ovo svima su dali svojim deci, svojim sinovima ime Vlada. Vladin. Pa kad dođemo na vašar, kad neko vikne tamo Vlada, zove Vlada, ono se okreću njih 10 kogli sad zovu. Da, da, da. Tako bilo popularno u to vreme, pre 20 godina. Da, gde ste suprug upoznali, lepo samo? U Kragujevcu, kad smo radili sa Luna Parkom u njenom naselju, naselje aerodrom, i tu smo se. Je li lepo sava lepa? Lepa, baš kao ime. Lepa, pa zato kažem, je li govori ime? Jest, lepo sava mora, mora da je lepa. Jest. Šta je tu sad problem? Ajde mi kažete. Ne znam. Kad je nastao problem? Koliko živite sa njom? 17 godina, skoro 18. Dobro. Ovih zadnjih 3 godine ušao je neki, što bi rekli, đavo u nas. Ne znam, evo, sumljam na sve i svašta, da vam kažem pošteno. Sad skoro me neki drugari sreli, mislim, tako im se žalim. Kaže, Vlado, ti si, kaže, pod nekim vrađbinama, pod ovim ovo, da sam već počeo i u to da verujem, razumete? Jer stvarno više ne znam, rekao, sad ću ja, rekao, da idem u Bosnu, ću idem, rekao, kod nekog hođe da napravi zapis, jer to sam radio i nekad, pre 20-30 godina. To ste radili? Ja sam, kad sam imao problem. Jer pomogu taj zapis? Pa jeste, pomogu, razveli ste se jeste od prve žene. Ne, nisam, nego sam imao neke probleme sa prvom ženom, pa sam išao da tražim pomoć, a tad sam radio po Bosni, mislim, po tim vašarima. Pa vam pomogao taj zapis? Pa mogu da vam kažem, jeste. Jeste? U to vreme, i rekao mi je čovjek sve. Kako ste se razveli, Vlado? Od prve? Pa da. A, pa nije bilo to, ali čovjek mi je rekao, kao da me je znao šta mi se dešavalo. Ja sam išao zbog toga i taj pokojni hođa sigurno je umro, to je bilo pre 30 godina, još i tad bio star. I ali mi je rekao čovjek, kao da me je znao, znaš, šta mi je rekao. I zato i verujem i poštujem. I sad sam mislio, pa od svakoga tražim pomoć, molim. Toliko je volim, recimo, da od svih tražim pomoć, kao u onim pesmama, ko mi kaže gde je, znaš, je tako i ja. Vladimirov problem je žena, ali druga žena, ne prva. Sa prvom se razveo. Ne znam, nešto se ljubav izgubila kod nje. Jer kod vas postoje emocije. Kako, pa zato i tražim što. A kod nje? Kod nje ne. Pa što se to desilo odjednom? Kako je počelo to da se hladi ta ljubav? Pa ima jedno 3-4 godine, pazi. 3-4 godine, nešto, eto, neka ljubomora. Ljudi su bili ljubomorni što smo mi stvarno lepo živjeli. Mi smo toliko lepo živjeli i onda su ljudi uvek gledali nešto da nam spletkare, da nam to pokvare ovi, da kažemo, prijatelji i ovo, uvek su nešto. Pazi, ja sam putovao po svetu, radio sam, oni su njoj pričali, a Vlada ide tamo, juri, kao da juri ženske. Ja sam jurio po poslu, pazi. Oni su pričali njoj za neku moju prošlost iz mladosti, što je to bilo pre 30 godina, što bi rekli. I, a ona je, da kažemo, i uvek smo se to zbog tih tako nekih stvari svađali. Znaš, ona me je napadala, a ti si ovo, ti si ono, a ja nisam, barem da i jesam. Da. Sad mi ne bi bilo žao, razumeš? Sad, sad i žalim što sam izgubio ono vreme, a ništa nisam radio. Da. Ona je 20 godina mlađa od mene. 20 godina? 20 godina, ona je, eto, 20, ona ima 35-6, ja imam 56-7, 56, i eto, ljudi su zavljeni. Pa šta, to su lepe godine? Da, pođu lepe godine. Ja mislim, sam sad i razlika malo, je lepa. Da, ma i možda sam sad propao malo zbog nje, inače do skoro mi smo bili. Pa niste propali, šta vam fali? Pa jesam i smršao sam, nema ko da mi kuva, kako otišlo od mene već 3-4 meseca, pa sam izgubio na kilaži. Pa da vi ne kukate što nema ko da vam sprema da jedete. Ma ne to, nego sam eto propao ovako malo, vidiš, sam sam se usukao, kad me ljudi vide na ulici pitaju šta je. Pre sam bio i mladoliki, tako da sam bio baš ono, razumeš, da se nije osjećala ni razlika, ni Bože daj. Vlado, rekli ste da ćete mi ispričati za sina i za Leposa. Da. Pa vidiš šta je to bilo? Evo, sad ću da vam kažem, to je malo baš kao u španskim serijama. Mi kad smo radili u Kragujevcu, ona se sa mojim sinom, ona je bila prvo devojka od moga sina. I, devojka od sina? Da, od sina moga Vladice. I to dugo. I ona je mnogo njega volela, jurila, međutim,
On je tad bio popularan, radio na balerini, DJ i na mikrofonu daje nagradne žetone i tako dalje. I onda su sve te devojčice, mladečko i ovo oko njega. I lepa je bila njegova devojka i to dugo i ludila. I onda je on nju ostavljao, ona je molila, kukala, plakala. Onda smo mi nju zaposlili, ona je radila kod nas na fliperani. Imali smo mi flipere i video igre, pa je penjala žetone, zapošljavala se. I kukala, tako, Vladica, moj sin on Vladica, kad je s njom, kad sa ovom nekom tamo drugom, trećom, on nije te ona. Vladica je bio njoj neveran, je li tako? Neveran, jesu. Ali ona je ludila za nju. Ludila, ludila, plakala, kukala. I onda ja njoj kažem, rekao, aj ti pođi sa nama, mi dobili da idemo u Suboticu na Pališ da radimo za 1. maj. Aha. Rekao, pođi ti, rekao, pa kad odemo, rekao, odavde, on će, rekao, valjda da se oladi od tih odavde, pa će on onda tebe. I ona pođe, međutim, on nije ni tamo, ni vamo. U međuvremenu, ja, pošto sam bio već dugo razveden od ove prve supruge, da, ona se meni zasviđa i onda mi smo se tako počeli da se smuvavamo i... Pa čekajte, znači on je raskinula ona sa njim ili šta? Nije. On se totalno ladi od nje, kaže, ma neću, kaže, evo, evo ti, kaže, Vlada, kaže, i on te se zaljubio u tebe i tako je i bilo, razumeš. I onda sam se ja sa njom počeo smuvo, zavolili smo se, napravili smo veliku svadbu ovde. Evo je ovaj Milutin Sreta Sretenović, to nam je inače rođak sa očeve strane, što je sad bio na Nikad nije kasno. Aha. Sreta i njegova sestra Zagica, čuvena pevačica, pevali su nam i sve je bilo u najboljem redu. Živjeli smo, ona je bila ko kraljica kod mene. Dobili smo dvoje dece zlatne, bila mi je i verna. Do kog trenutka je bila verna? Do pre tih 3 godine, onda je ušao neki đavo u nju, da ne, ja ne mogu da znam šta. Drugo, što sam ja nju uzeo iz siromaštva, njena familija je siromaštva, pa ona se udala u bogatu familiju, u vlasnika Luna Parka koji je tad imao. Posle sam ja umeđu vremenu mnogo propao, nekako kako je ona ušla u kuću, ja sam propao bukvalno. Pa kako propali? Pa eto nešto tako, eto, otko znam, znaš, ono propao, bankrotirao bukvalno. Nisam bankrotirao, ali jeste tako se kaže. Jeste trošili pare na nju, kupovali ste? Pa putovali smo, vodio sam je svugde i po svetu i ovo i ono, oblačio, kupovao zlato, sve živo. Mi imali venčane burme, kako se zove, kum nam je inače zlatar, pravio nam je burme po uzoru gospodar prstenova, nosio na specijalnu gravuru 12 grama teške burme, 7 mm široke. Pa gde vam je sad gospodine prstenova, gde vam je prsten? Slušajte sad vi ovo. Ja samo mogu da kažem da je on radio u cirkusu, a njegov život je bio još veći cirkus. Ona je meni bežala nekoliko puta. Dok smo još bili, da kažemo, i u braku, ona pobegne jednom za Kragujevac, tako kod njenih. Dobro. Uvijek imala po 300-500 evra. Zove ona mene, kaže, nestale mi pare, ako mi ne pošalješ sutra na poštu, na postnet, ja ću, kaže, burmu da prodam u Zlataru. Slušaj ti ova, u braku. Ne, a da proda buru? Da, i to unikatno, što je unikatno, sa unutrašnje strane pisalo Vlada i lepa i datum. Venčali smo se na Svetog Valentina i deca su mi, svi su kršteni na Valentinovo, na dan zaljubljenih. Da, tako dan sam eto nešto pa praktiko pravili svadbu na dan zaljubljenih. Jeste sve vi to osmišljavali? Ja, ja. I venčali se i na burmi pisalo datum. Vi ste puni ideja. Pun, e. I slušaj, ona mene zaplašuje, kaže, ja ću, kaže, burmu da prodam. Rekao, ti normalna burmu, rekao, imaš pare, rekao, uzmi od nekoga, znaš, ako nešto, prodaš burmu od 12 grama i to... Da. Pa to ne može nikada kao lomljeno zlato se to proda, to ne može nikada da dobije pravu cenu. I ona je prodala to. Prodala iz inata. A šta je sa vašom burmom? Posle sam ja i moju prodao posle par godina. Kad ste sve naučili, posle niste izgubili. Posle naučim na Facebook, ona sada na Facebook, ona kaže ona ne volim ja to. Ona vršlja po Facebooku. Vršlja, eto vidiš, taj Facebook ide je... Ide 130 na sat. Eto, to je to. Pa da, eto, pa to je pazi. To. A nije htjela, pazi, pa kaže ti si me navuko na Facebook. Pa reku, kako ja reku, vi možda je navučete, pa nije to droga da navučete pa, nekog. Pa mislim kako se kaže, ajde tim izražem. Da, non stop je na Facebooku bila? Non stop. Kao sve ove, samo ono, razumeš me to. Jel vidite šta vam napravi Facebook? I eto,
Kad smo došli, rekli ste mi da ste se svađali sa njom. Vidite, mi smo se pomirili... Sve je bilo okej. Okay. Nije bilo okej. Okay. Ona je ovako rekla da idemo. I ja sam njoj oprostio pre njegu. Ovo što je sad bilo, ona je rekla da je raskinula sa tim čovekom. Aha. I da idemo mi sada, evo, za 2-3 dana da krećemo za Nemačku, čim se završi ovaj vašar, jer ja imam nemačke papire, unbefristet, vozio sam zid smrti do tamo 90-ih i šta ja znam, nije bitno, vozio sam, radio i ja imam unbefristet i moja deca imamo i državljanstvo. To je doživotni boravak, da kažemo, gledocima koji ne znaju. E, tačno, da idemo za neki dan, pazi. I meni, sretnu me neki ljudi, ja im se požalim, pazi. I nju sada vidi koliko je sada bezobrazna, ne interesuje što sam ja njoj oprostio, nego ko je meni rekao da ja njoj odam izbor, ko je meni rekao za nju. I ona je toliko napadna, pa ko ti je rekao, pa je li tako izgleda taj čovjek, pa kako mu izgleda žena, znaš, da ona uhvati tog cinkaroša, razumeš me? Aha. A ja nisam teo da ona ukapira ko mi je... Ona vas ko na poligraf stavila. Kao da je ona inspektor u suku, znaš, da otkrije koji je taj čovjek. I ona nabedi jednog tamo koji mi nije to rekao. Kaže, ja sam ga, kaže, sad zvala telefonom. Ja kada rekao, daj mi telefon da ja tog zovem. Uh-huh. Rekao da vidim da li to. A ona da folira, blefira me da izvuče iz mene. Stvari, da. I ja skočim na njenu torbu koja je stajala na pultu od te streljane gde radi, da da uzmem ovaj telefon i da ga pozovem. Uh-huh. Međutim, ona ne da svoj telefon, razumeš? I skoči ona, tu smo se otimali oko njene tašnice, da ja izvučem telefon. Rekao, daj mi rekao da vidim ja, ona nabeđuje nekog Rašu, a taj čovjek mi nije rekla. Kaže, Raša ti je rekao, eto, baš kad ga ime, rekao, nije on. I ja da skočim, kaže, sad sam ja razgovarala sa njim, telefonom i on mi je... I vi da proverite samo da li je to taj Raša. I ja da skočim na ovaj telefon, da izvučem iz torbice i to, kod tog otimanja, ona ne da, poče na mene da vriške, tu stoji ova vazdušna puška što je za radnju, ja znaš kao ful zamanem da je zaplašen, rekao, sad ću ja da šovonu, ona kaže, sad ću ja da zovem miliciju, opasna, premazana svim bojanom, sad po ovom novom zakonu, i odmah ona zvala miliciju, znaš, da me uplaši, i zvala je, međutim, ljudi vidli da nije to ništa. I sad, šta vi hoćete, ja znam. Šta ima da vas pitam, vi hoćete se pomiriti, tako? Pa, kratko i jasno. Jel ona radi sada? Radi u radnje moje, pazi, ja sam je davao i ovamo radnju da radi u čairu, držim isto ovu toboganovu gumu, ovu za spuštanje. Dobro, i gde ona sada, na toboganu ili ovamo? Ne, sad je na vašem. Sa puškama? Sad je s puškama na vašem. A kakve su to puške? Ono što gađaju streljanu svaki, broj dobija, nagrade. Aha. Sportsko strelište. A da li bi ja mogu da pucam, da upoznam to? Vidjet ćete, odite da pucate, baš kao mušterija. Ali mislim da će ono ukapirati. Neće, i moja čerka radi, Anđela isto tamo. Ja ću reći, došao sam u Niš ovde, u Luna Park. Tako. Jer to vašar danas? Vašar. Najčuvenija svetkovina Sveti Pantelej danas je. Znači i Sveti Pantelej da nam pomogne. Znam, pa naravno, da nam pomogne svima. A recite mi, gde je taj vašar ovde u Nišu? Odavde je 500 metara, tu je meni i kuća, odavde dve ulice. Hoćemo peške? Pa peške malo da... Može. Ako nas može, ona pojuri... Može, gore ne može ni da se parkira sada. Ako nas ona pojuri, mi ćemo da bežimo. Jes, ima pušku vazdušnu, može da puca. Neće. A čime se puni ta vazdušna puška? Sa tim nekim... Sa četkicama. A sa četkicama? Sa četkicama i onda se gađa u krug. A, jao, znam to. Pa znam. I onda nagrade, u krug se gađa. Hajde idemo ovako tamo. Uspućemo da napravimo znači, plan. Znači, samo da vam kažem ovo, jer jednostavno sam teo da pobegnem iz ove sredine, da odemo na malo, da se to sve zaboravi. Jeste, zbog tih priča, pa to vam je pametno pravo da vam kažem. Verujte mi da sam sve ovo teo da napustim. Odluka. Rekao, samo da se završi ovo, odosmo, rekao, i ne okreći se sine, što ono kaže. Jeste vi neki poklon, lepo sam vi pripremili? Pa jesam, evo, pripremio sam jedan prsten, koji sam je kupio još i ranije, ali je tad bio veliki, jedan baš kvalitetan, firmiran, tad je bio je veliki, ali sad, pošto se ona malo ugojila, sad je... I baš je lep prsten. Ono je svakidašnji, ovo je ovaj yes. Pierre Lanier, originalan, evo, Pierre Lanier sa certifikatom. Da. Super. Ovo je od rodijuma, nije, to je od rodijuma, to je ovo kao belo zlato, rodijum se zove. Belo zlato, ja? Da, rodijum, da. Uh-huh.
Platio sam ga skupo u ono vreme. E, i vi hoćete njoj sada da date taj prsten, da se pomirite i da idete pravo via Deutschland. Via Deutschland, evo devojčici sam kupio, pre neki dan sam kupio sinu za 16. rođendan telefon, ovo sada čerki. Sinu sam trebao da upišem da polaže za kategoriju, da kupi skuter. Pa vi ste mnogo dobri, pa vi njima sve činite i kupujete. A možda zato su oni takvi prema vama. Dečko, pa vi sve pružate njima, pa ne... Reću ja savjet na kraju, ali neću sada da pričam. Jedva čekam da idem na vašar. Jel ima šećerna vuna? Ima sve. Sve ću da jedem. Sve ima. Jel ima tortilje, svašta? Sve ima. Ajde. Ajde. Idemo. Suština je u tome da je ona njega ostavila i da se zaljubila u njegovog prijatelja. Čuvajte se kućnih prijatelja. Kažem, evo govorim na televizor, svaki dan te gledamo. Svaki mnogo dan. Mnogo lepo pričaš i sve. Hvala. Do 100 godine. Jesam pametan? Pametan. Daj Bož. Ajde. Da. Dobar dan. Dobro. Dobar dan, kako ste? Vruće. Pa nije, 40 je samo. Pa da. Kako je, čao? A? Ćao. Dobar dan. Ste dobro? Na vašar malo. Super. Da vidimo gde tačno. Mogu sam da kupim šećernu vunu. Posle ću sebe da častim ako pomirim. Ćao. Je lepo Sava tu? A sad ode. Eno je. Ajde, ajde požurite. Lepo Sava. Ćao, kako si? Si dobro, ćao. Lepo Sava, samo da te pitam. Kloni se od mene. Što da nećeš da me biješ? Ne. Pa samo da te pitam, mislim. Nema šta da me pitam. Čekaj, tebi je Vlada oprostio sve, mislim, i hoće da se pomiri sa tobom. Doviđenja. A ovaj, a što neće se pomiri sa njim? Ali on te zaista voli. Kupio ti je čak i prsten. A ti si Vlada, jel? Ne, ja sam Vlada. A, ti si drug, prijatelj. I ovaj, tako da hoće da se pomiri sa tobom, a ti nećeš, jel? Reci mi razlog što nećeš da se pomiri s Vladom. Neću da ti smetam, samo to da te pitam. Hoću da čujem tvoju stranu, mislim, o čemu se radi, kakvo nasilje u porodici. A čekaj, ovaj, lepo Sava, što mi ne kažeš kakvo maltretiranje i nasilje u porodici, mislim, kaži tvoju stranu, mislim, o čemu se radi. Mislim, moraš da mi kažeš da bi ti verovao o čemu se radi. Gde on? Bez sudara, idemo Vlad. Da vidimo ko dobro vozi, ko se dobro snalazi. Htio sam da je omekšam, da popričam sa njom. Mislio sam da će da se o raspoloži ako popričam ljudski sa njom. Međutim, zaista ne, nije htjela. Koliko košta ovo? Vozimo se, čuvaj da ne... Puška ova. Pa nemoj da budeš lepa nervozna, moj. Pa što si nervozna na mene? Ne, volim da te vidim tako, majka. Nisam, ali ništa ne mislim lošo. Znaš, ona mi kaže da se spremaš da ideš za Nemačku, hoće da te vodi. Neću da te mirim, ako ti to nećeš, ja neću. Jedan u živu idemo po žetone, razumeš? Ne možeš da me gledaš u oči, a da moraš istinu da pričaš. Ako se stojiš iza toga da te on maltretirao. I kažeš da je podnešena prijava. Mislim, okej, ako nećeš, to je tvoj problem, mislim. Dobro, okej, razumem te. U redu je. Neće da se pomiri, idem da nađem Vladu. Nije htjela da me pogleda. I kada me je pogledala, tako me prostrelila pogledom da sam poželeo da nisam došao nikada u Niš. Vlada je nestao, ja ne znam gde je otišao. Jeste vidjeli Vladu? Ovo što drži krpene... Pa možda će da dođe sad, čekajte. Znači, čekamo gde je otišao sad. Možda je kod kombi, a? Ajde.
Leposava definitivno nije moj fan. Znaš Vlado? Vlado ove što drži puške. Što je zid smrti što vozio? Ne znam. Ajde, možda se slikamo. Šance. Idem. Kako? U ulicu najbolje pitate, ovo su sve sa strane došli ovde, ne znaju svi, ne znaju ni svi. U pravu ste vi to, na ulici. Najbolje u ulicu da pitate. Ali koja je njegova ulica, koja je sad, tamo? Ja sam malo dalje odavde, 70 km, ali da pitate tu, svako zna. Ovo je najjači vozač, brate, sida smrti mir. Jel tako? Da, da, čuli smo za njega, ali samo to da pitate. A kažite mi, ne znate koja je tačno... Pa tu mi kuća negde dole, kaže. Koja je tačno ulica? Ne znam, Gorane, pošteno kažem, ali je najjači vozač zida smrti bio. Vlada Sadžak i njegov otac. Je li njegov otac vozio zid smrti? Jeste, tu su imali bure godinama su imali bure. Ne možete da pozvoditi. Ma više, čak. Pa da. Prvi je vozeo peglicu pored motora u buretu. Da. Jeste tako. Peglicu? Da, prvi to počeo pa posle neki mađar. Da. A gde on tačno živi? Koja ulica? E sad on bili smo sa njimi. Sad se ja bio, ne znam gde si ti bio s njima, sad se meni... Ovamo smo bili kod njegove žene. Tu je prošao, sad je tu izašao, sad mi se javio. Prva levo ili druga desno, to je. Prvo levo znamo, a druga desno... Nemoj da mi veruješ. Dobro, u redu je. Hvala vam. Kako ste? Super. Dobro. Znači, nije htjela da mi da uopšte da, za svoje pare da pucam. Rekla da ne mogu da pucam. O, dobro, šta, žena me ne voli, šta, ne može svako da me voli. Ne znam uopšte gde. Neverovatno. Što čovek ode, nije mi jasno. Mora da ga pitam šta mu je ona to rekla, pa je otišao. A ja znam šta je rekla. 99,9%. Što si doveo televizijsku ekipu ako ne odu, ako im ne kažeš da odu i ako se budeš pojavio, ja ću da... neću se pomirim sa tobom. 100%. Nema šta drugo. Vlado! Pa mi... Ja sam pričao sa njom nešto, mi je rekla onako jedva. Kako? Mala čerka me istukla i šutirala. Gde vas je šutirala čerka? Šutirala me u autobusu ovamo kod brata i šutirala me, izudarala. Kaže, ja sam živčana, luda na tebe. To me je šutirala. Što sam farbala kosu? Ma nešto je farbala nego što sam vas zvao. Ne, ali ona što, on farbano kosom? Farbana, da. A zašto vas je bila? Evo, ne znam zašto uopšte što sam vas zvao. Evo vam dobro, vidim da ste crveni tu. Evo, sam se tresem, evo ovde to je sve išutirala. Recite mi... Evo da sam pao od pritiska, od svega sam pao na zemlju, vidiš. Evo, ja sam sad zvao brata isto dide da ubeđuje, on mi je, znate šta rekao čovjek, evo. Kaže, Vlado, ona ima, kaže, nema više, kaže, od toga ne možeš da je otrgneš. Eto, kao što mi je rekao i Mipe, ne mogu da otrgneš. A gleda me u oči, misli da ću da skrenem pogled, da ne skrećem pogled. Ja kada gledam u oči, ne skrećem pogled. Ne može da ostavi i decu i sve, baca i prebacuje krivicu na mene zbog ljubavnika. Opasne. Opasne, vidite. I sada decu i sve rizikuje kuće. Ovo, a taj kad je bude ostavio, onda će kaže, pa bila sam Vlado zaluđena iz vide. Ako ne bude tako, ja ću da vas zovem za mesec, dva, tri, da potvrdim priču, će kažeš, to je to tako. Ako ne bude, ostavio me, pa bila sam zamađijana sa njime, zaluđena. A šta je bilo sad, zašto ste, ona vam je nešto rekla. Šta vam je ona rekla? Sad kad ste bili ovamo i otišli ste. Ja sam prišao, ste videli, pretila mi je. Jesam. Ste me videli kad sam je prišao. Da. E, tad sam izašao iz autobusa gde me je tukla čerka. Ušao sam unutra, zvao me je brat, kaže, dođe, evo je Anđela, histeriše. I ja sam ušao unutra, ona me je istukla, debelo. I što kaže, ja sam, kaže, luda na tebe i tako dalje, znaš, to ispoljava. I
Ja sam onda izašao da vidim vas. Onda sam video Vladimira, sina i nju. Onda je ona pošla, sin viče, kaže, beži. Ja Vladimira, ja pitam... Evo, onaj plavi dečkić, onaj... Pa ja pitam, jesi ti Vladimir, on kaže, ne. Ja sam njen drug. Pa on zajebava pravit vas na ludo, neće da priča pred kamerom. Jer je u šorcu, tako? U šorcu, to je Vladimir. Plavi, pa da, plavi. Dečko. Da. A znači, to nije tačno, te optužbe koje ona kaže da je vi zlostavljate, da je nasilje u porodici. Jer prosto ima ljudi koji to i koriste. Da vam kažem, zloupotrebljavaju. Ne kažem, zaista da se ne dešavaju takve stvari, mnogo više se dešavaju, ali ima osoba koje smatram da i zloupotrebljavaju te stvari. Ali što je jako ružno, to ne podržavam. Ali podržavam, naravno, žene koje ostavljaju svoje muževe zbog nasilja u porodici. Pa mislim... Nije, to je izgovor da bi našla drugog, neće kaže, da vam kaže sada, slušajte. Evo, ja volim drugoga. U policiji? Molim, jeste. U policiju, jeste. Jeste. Sve vidite šta radi, još me prijavljuje zbog nekog drugoga da bi meni napakostila, da bi me udaljila da ostane sa nekim, razumete? Dobro. Znači, to nije nasilje, nego daj da te otkačim, idi negde u inostranstvo, idi negde u zatvor. Rekao sam da hoćete budem... da vodite, on ovako gleda. Ovako i gleda me u oči. Znači, pa kako kad ima papire i zato je završila i školu za negovateljicu i sve je bilo do prekjučer tako. Znači, ja ću da vas branim. Ja sam zvao tamo prijatelje koje mislim da idu da je ubeđuju, da je kažu lepa ovo. Međutim, vidite, ja sad to shvatam. Gledam ove serije, kad je neka žena ili neki muškarac zaljubljen u neku, tu ne može da ga odvoji ni bogatstvo, ni kuće i to što gledamo tamo i onu seriju Karamana i onu Elif i sve. Ne možete sada nju da odvojiš od tog Mate, dok on nju ne otkači Mata, znači mogu ja da je obećavam i kule i gradove, ne da je obećavam, nego da je pružam, znači eto. I sad bi ja pitao šta taj ima što ja nemam. Ja sam je to pitao ono veće. Pa kaže, on me nosi ovako. Pa rekao, ajde ja da te nosim tako, a šta je to nosi? Što te odvo na bazena, ja sam ti dao 20 evra da napraviš frizuru i nokte veškačke za njega. A on te odvo na bazen što košta 100 dinara ulaznica i popila jedan kapućino i jednu kafu. Pa čije je sad vrednije? I nosim te ovako. Pa ja, a oče ja da te tako nosim, evo, da sedimo u kafić. Vlada, dobar, vodio me u kafić. Jaka ne znam, Vlada, da vam kažem, ja iskreno ne mogu da se... Razumete šta ja... Ja vas apsolutno razumem. Pričam nepovezano što sam poludo. Znam, ali ja prosto ne mogu, ja sam mirotvorac, ja ne mogu da se stavljam ni na čiju stranu, ali... Pogledajte, pročitajte, evo, kaže... Ja vas... Vidi. Ajte mi pročitajte. Evo, vidi, kaže, aktuelno... Napetost, razdražljivost, nestanica nastali prema rečima pacijenta prolongiranim stresnom porodičnom situacijom i dao mi tamo nekoliko leka. To je za vas? Za mene, pa nego za koga, bio sam kod psihijatra. Znači, vi ste zlostavljeni? Ja sam zlostavljen, mene bio, bre, ona me tukla i sve, i istukla me, bila u Beogradu pred ambasadom. Da gleda se pročitaju, mislim, zapravo o čemu se radi. Ona me i bije i sve, ja više nju ne smem da bijem, ona mene sad počela da bije. Kako ne smete više nju da bijete, pa niste me nabili? Pa neka, pa sad, eto, zakon na ženskoj strani, sad moraš da čutiš, eto, jednostavno, sad smeju žene da biju muževe, muškarce, partnera, ovi ne smeju, eto tako. Akutna napetost, razdražljivost, nesanica nastali prolongiranim stresnom porodicom, situacijom, pa on se ubraja u nasilju, porodici, mislim što se tiče vas. A pogledajte i prst, pa me šutno. Sad me prebila mala devojčica. Prebila me. Pa što vas, kad niti imate švalerku, niti... Ne razumem zašto vas. Kupio sam je onaj dan telefon od 160 eura. I evo kupio sam je još jedan. Vlado, ja vam kažem da je to pogrešno vaspitanje. Što više kupujete deci... Ne, ali ljudi govore, kaže, kupuje se ljubav. Sinu sam trebao da kupim skuter. Ne. Da polaže vozački ispit za skuter. Ne možete da kupujete ljubav. A oni kažu da ona mi je to rekla, lično. Ona vam je to rekla? Kaže, ti moraš... Leposava. Leposava. Kaže, ti moraš njih, kaže, da kupuješ. Ma nije valjda. Života. To je totalno pogrešno vaspitanje. Eto, ona mi je rekla, kaže, ti njih moraš... Pa reko, kome ću njima reko da ostavim? To je pogrešno vaspitanje. Ne dozvoljam uopšte tako. Živeli ste da vas prebije čerka. Vidite sad šta da vam kažem, ja imam petoro dece, troje iz prvog braka koje me ona, da kažem, zavadila sa njima što kažu zavadi pa vladaj, znaš ona poslovica. I sada kad neko, da kažemo, umre, bilo šta, kad se desi saobraćajna nesreća, non stop sam na drumu, to treba da dele sva pet moja deteta nasred. Međutim, ja sam
i tako ovo dvoje da dobijaju veći deo polovinu, a ovi od polovine da dele trećinu, zato što kao njih volim i oni su na DNK moji. Mada sam ja i one proveravao dok je još bilo na krvne grupe, ja sam takav, ajde, zamlačen naš ljudi me ono, pa još pre 20 godina. Vlado, što ste živjeli sa njom ako nemate poverenja? Pa volim je to, ljudi kažu da me ne drži na mađije. Ljudi kažu ona te drži na mađije, eto, snimite to slobodno. Ljudi me ne prepoznaju kakav sam ja bio, koji sam bio lik, da pitate vi, ja sam, to je jaka porodica moja, najveći Luna Park. Evo, ovo je moj sin što reklamira na autorumu, to je ovo njegov glas, što daje nagradne žetone. E, ona je sad i mene zavadila sa sinom, zavadila me sa Draganom, sa Anđelom, sa Stefani, sa svima. Ja kažem, pa za koga ja živim, deco? Ja se ponosim, vi ste moje bogatstvo. Ste dali ćerki telefon? Dao sam i one prošli sad ove, ona ima sada tri telefona, dva. Ali čekajte, ovaj sad što ste meni pokazali. Teo sam sad i ovaj da je dam taj... I što ona kaže? Nisam ni stigao dotle kad me istukla. Ovaj nisam ni stigao dotle ovaj, da dođem. A prekjučer je dobila telefon. U stvari dao sam ga sinu za rođendan, ali njoj se zasviđao pa su se njih dvoje menjali. Kaže, evo tebi moja, a ona uzela nov od Vladimira što je dobio za rođendan jer je s onim zlatnim. On je neki Samsung sa zlatnim, one i kako se zove, ne znam ni ja. Pa onda ona njega uzela, a bratu dala njen, razumeš? Izmenjali se. A ja sad, ajde, rekao da im dam i ovaj. Malo pre kupio čovjek dono iz Švedske, jedan moj prijatelj. I kupio, rekao, ajde i to da je dam, neka se nekima, rekao. Vladimir mnogo poklanja stvari deci. Mislim da je tu velika greška u vaspitanju. Moj vam je savjet da ne dajete. Onaj dan sam je dao 20 evra za blanširanje kose. Vlado, ja vam kažem kao roditelj, ja sam roditelj, ja vam kažem. Mnogo ste popustljivi. Jer mogu samo ovo da kažem. Ovih zadnjih 10 dana, 15, preko 500 evra sam dao da bih pridobio. Prodao sam nešto, ja sam bio ovaj malo, pao sam u krizu, pa sam morao da prodam jedan objekat jednog dragona što sam imao onog zmaja i evo sad sam se digao, hvala Bogu, i sve i uložio sam, daj tato za ovo, daj za ono. Htio sam da kupim onaj dan skuter, našao neki dobar za 400 evra, drugi kažu, koje što ga kupujete sad kad idete za Nemačku, kupi mu tamo. Znaš, kaže, nek polaže i tamo vozački, htio sam da ga upišem ovde da polaže A kategoriju za skuter. Znači, sve za njega dajem, vidite. Pa što kažu ljudi, neko bi takvog oca ljubio s oproštenje. Razumeš, a oni vidiš bio me, a drugi bi ljubili oca. Vlado, ali roditeljstvo se ne kupuje. A ona mi kaže da ih kupuje me. A ja vam kažem... Ja ne znam šta da im dam. Ja vam kažem, šta je to što mi smo prijatelji na fejsu, nešto rekao drugo, da vas posavete. Samo da vas zaustavim, moram sve da kažem naš i prljavi i čist veš. Samo me saslušajte ovo. Mi smo toliko lepo živeli do pre 3 godine sa decom. Deca mi imaju 16 godina, do 3 godine, 2. Mi smo svi četvoro spavali u krevetu sa velikom decom. Tolika ljubav sa decom i da mi sad tako vrate. To nekom kad kažem, oni ne može da veruju da sam spavao sa sinom i sa čerkom i ona sa sinom i sa čerkom. U krevetu, ovi drugi kreveti bili... Ali vladala je harmonija. Harmonija. I non stop smo pevali srećna porodica, ono što je bilo nešto televizije, neka reklama, srećna porodica, mi isto tako. I sad odjednom neko da je stavio mađiju da oni tako budu, što kaže ona poslovica, kaže, mrzite ko da si mu ubio oca. Ja kažem, rekao, čekaj, onda rekao da idemo na DNK da vidimo da ti nisam ubio oca. Rekao, da vidim zašto me mrziš. I zato sam ga stavio na DNK, što kaže ta narodna poslovica, kaže, mrzite ko da si mu ubio oca. I ono ispade da su na DNK 99,9 moji. Ovo čudo nisam vidio, pazi, sve živo im učinio. Znate da mi nije dala ovaj, htio sam da platim i da pucam iz puške ovaj. Ali pustite mi to, slobodno snimite, vi to pustite. Pa nije mi ona dala. Ma nema veze, pustite vi to sve. Ne, ne, pa ja ću pustiti u svakom slučaju, ali ovaj, naravno. Vlado, ja bih vas zamolio za kraj da gledate ovdje u kameru. Dobro. I da kažete ono što vam leži na srcu, a što želite da poručite vašoj Leposavi. Eto, opraštam je sve šta je bilo do sada. Znači, želim da krenemo dalje. Sve ono što smo planirali do pre par dana, ona zna sve da ne ponavljam tu bla bla, da čuje ceo sve. Znači, planirali smo da idemo u Nemačku, da iznajmim stan, pošto imam Umbe Fristet dokumenta i državljanstvo i deca imaju, ona nema. Ona sad treba da ide na spajanje porodice da bi dobila na 5 godina Aufenthalt i sve.
da se zaposli. Ja već imam dva posla i kao vozač i kao šaušteler na Luna Parku kod mojih kolega. Evo mogu sutra da idem da se zaposlim, što ću u stvari da idem da ovo uradim. Dok se ona smiri, ja ću sada da idem u Nemačku sve to da obavim, te obaveze. I ona neka se smiri za tih 20 mjesec dana i da je posle odvedem preko i da započnemo da ta deca imaju neku budućnost, da grade karijeru i sve. Jer ja stvarno za njih živim, da ne živim za njih, pa ja bi našao drugu. Ljudi kažu, što Vlado, drugu ne nađeš, drugu lepu Savu. Pa evo ja da vas pitam, a što ne nađete drugu? Pa eto neću, evo neki kažu, ti si bre, kaže omađijan. Toliko me nešto tera da odem kod Leposave. Mnogo lepa žene, hoću da je vidim još jedno. Lepa je, pazi. Hoću da je vidim još jedno. Hoćete sa mnom? Ma neću, neka kažem. Ja njoj kažem, neću da je učinim radi nje. Ja njoj kažem, rekao, lepa. Pa da vas vidim, Vlado, možda se pomirite. Ne, ne, samo da kažem sad i ovo, neka čuje televizija. Evo, ja njoj kažem ovako, lepa. Ti si sada nešto sebe umislila, neki klimaks si udario. Rekao, ti si niska. Pogledaj, rekao, kakve... Pa kakav klimaks sa 35 godina, lepa, dobro, u najboljim godinama. Tako godinama. Lupam, ajde. Rekao, pogledaj kakve ima, rekao, devojke, rekao, visoke, 170, 180, rekao, bre, pa to grudi, pa to lepe, pa to ovo, ono. Rekao, šta ti, rekao, ne možeš pored njih da priđeš. Rekao, ko ja sada pričam, rekao, gle, koji frajeri, rekao, ovaki nabildovani. Evo ja, recimo. I sad ja da se preko njih, rekao, razumeš, rekao, uzdižem. Rekao, da. Nego što te volim, rekao, što imamo decu, zato te jurim. Ču, gle, rekao, bre, kakve ženske pa na ulici ima. Rekao, kad odem, majka moje dece. Rekao, odem u banku nešto da završam, odem u opštinu, to bre, žene, bre, one lepe, starlete, to se, nisu starlete, nego... Pa gdje je starlet u banci, crni, ne, Vlado. Ali tako izgledaju, bre, oko mene, to trče, gospodine, odem pa u opštinu. One su ljubazne. To, bre, koketiraju, to, pa, žene kakve, završile fakultet. Daš, ja samo što im ne kažem, manite se, ja volim Leposavu, vi mene interesujete. Samo što im to ne kaže. Eto tako. Samo što im ne kažem, pusti mene, ja volim Leposavu. U bankama su ljubazne sve žene. Dobro, ali tako se kaže. Zbog nas klijenata, da. Znaš, tako se kaže, mislim, eto, šta drugo. Mislim, pričam nepovezano, jer jednostavno sam zbog nje poremećen. Ljudi ne može da me prepoznaju kakav sam. Vi ste totalno otišli u aut danas. Total i sa poslom, sa biznisom. Od kako sam sad, ne smijem da kažem koliko sam para izgubio i svega, evo sad sam radnje zapostavio, nemam volju da radim. Tek sad vidim što sam, kad nekad ljudi se neke prijatelje imao stare, pa kažu sve ću da prodam, kuće i manje, kaže nemam za koga, kaže sve ću da potrošim, e sad sam ja na to došao. Na reči od tih mojih nekih poznanika što su bili ljuti na svoju decu i na svoju ženu, razočarani, kaže sve ću ovo, kaže, da prodam, jer vidim deca su me izdale, tako su mene izdali kao Juda Isusa. On je toliko čvrsto stajao iza toga da hoće da oprosti Leposavi, da sam ja rekao, Vlado, u redu je, nikakav problem. Vaš problem vi hoćete da oprostite zato što imate zajedničku decu i okej. Okay. Na kraju krajeva, ljudi mogu da se i mire i da praštaju, to je njihov lični problem. Svako ima svoje mišljenje. Videli ste epizodu i sami zaključite. Leposava nije htjela da oprosti svom suprugu Vladi. Nije htjela ni da priča sa nama. Da li biste vi sve ovo oprostili što ste čuli? Na vama je da procenite da li biste oprostili. Gledajte nas sljedeće nedelje i nemojte da se svađate. Generalni sponzor emisije Femisan A. Svaka žena treba da zna.